Mi smo počeli ovu godinu pre svega sa novim načinom finansijskog poslovanja, gde sam ja jako zadovoljna s obzirom da se radi o tom elektronskom poslovanju, čuvenom programu ISIP, jer u razgovorima sa ostalim kolegama mnogi centri imaju problema da eto, posluju, odnosno izvrše te finansijske transakcije koje sada potpunosti idu elektronskim putem. Naš centar nije imao takvih problema i kažem, ja sam izuzetno zadovoljna da to sve je funkcionisalo na najbolji mogući način. Ovo je mesec kada mi sumiramo rezultate iz prošle godine i kao što ste rekli, nama je prošla godina bila jako uspešna s obzirom da smo imali mali broj pritužbi na naš rad i to je jedan od izuzetno niskih, mi smo imali u toku prošle godine dva predmeta samo kod drugostepenog organa gde je potvrđen naš rad, znači nismo imali nalog mera, nismo imali nešto da nismo odradili i uradili, tako da kažem i na tu činjenicu smo izuzetno ponosni. Kada je u pitanju broj predmeta po voditelju slučaja, jako veliki broj predmeta s obzirom da je i broj korisnika kako iz domena socijalne zaštite, tako i iz domena porodično-pravne zaštite povećan, tako da su voditelji slučaja u proseku imali oko 140 predmeta u toku godine koji su bili aktivni u radu i plus svaki voditelj slučaja je imao i dodatne zahteve koje mi svrstavamo u trenutne usluge i tu je bilo negde od 40 do 60 tih trenutnih, da tako kažemo, usluga po voditelju slučaja. Međutim, oni se samo tako zovu, a nisu trenutne u radu, nije trenutak u radu, nego zahteva jedan ozbiljan rad. S obzirom da se tu radi o prijavama, određenim prijavama koje su morale da se provere, da se otvori list praćenja, da se zovu stranke na razgovor i da se eventualno zatvori slučaj ili da se proceni da treba da se uputi nekoj drugoj instituciji. Tako da je veliki broj predmeta obeležio prošlu godinu, koji su, kažem, uspešno svi u roku završeni. Naravno, to je na naše zadovoljstvo i mislim da je na zadovoljstvo korisnika s obzirom da nismo imali incidentnih situacija, nismo imali probleme sa ostalim stanovništvom u udaljenim selima, da nije moglo da se dođe do njih ili da nije moglo da im se pruži određeni vid pomoći i zaštite. Tu gde, kažem, bilo problema da deca nisu želeli da brinu o svojim ostarelim roditeljima koji su ostali sami, morali smo interventno da smeštavamo ustanove socijalne zaštite, kažem, da ne bi došlo do smrzavanja ili nekog drugog oblika urušavanja zdravlja. Tako da smo imali, kažem, i tih par hitnih intervencija. I zbog dobre saradnje sa institucijama, kolegama iz okruženja, mi smo stvarno na zadovoljstvo pre svega korisnika, pa onda i na naše zadovoljstvo i zadovoljstvo grada, nismo imali nijednu, tokom prošle godine, incidentnu situaciju. Veliki broj zahteva bio je u domenu socijalne zaštite, odnosno novčanih socijalnih pomoći, i taj broj je varirao od 1000 do 1500 porodica u jednom momentu korisnika novčane socijalne pomoći. I svake godine mi radimo majsku reviziju i ove godine u reviziji je bilo 500 porodica na preispitivanju prava. Takođe, ta revizija je odrađena u roku. Tako da mogu da kažem da je protekla godina bila jedna od uspešnijih godina i što se tiče ove zaštite kako iz domena socijalne, tako iz domena porodično-pravne zaštite, a takođe i u realizaciji. Mi smo završili jedan značajan projekat koji je negde po ocenama stručnjaka, profesionalaca dobio vrlo visoke ocene iz razloga što je, kažem, dobar i profesionalan način odrađen i gde je proglašeno, odnosno rečeno je da je taj projekat među najboljim projektima iz tog domena.
I to nam daje snagu i volju da u ovoj godini radimo još bolje, još kvalitetnije i da prosto razmišljamo o novim uslugama o kojima će imati benefit pre svega naši korisnici, jer kada živite u vremenu kada baš nije lagodan život, kada, a to pokazuju brojke, kada imate ugroženo stanovništvo, ugrožene grupe, vulnerabilne grupe o kojima treba ozbiljno brinuti, onda morate ozbiljno tražiti usluge koje će zadovoljiti njihove potrebe. Tako da smo mi za ovu godinu planiramo da posvetimo pažnju pre svega o starom stanovništvu i da vidimo koja bi najadekvatnija usluga bila radi zaštite, znači, ove grupe ljudi, a takođe iz domena mlade populacije, dece, kažem, i maloletnih lica i omladine, takođe ćemo planirati, odnosno nastaviti pre svega usluge iz domena zaštite u delu maloletnih počinioca krivičnih dela, a to su ovi vaspitni nalozi, gde smo prošle godine jednu uspešnu tribinu i potpisivanje odradili, tako da ovaj projekat će se nastaviti u ovoj godini, kako bi nekako decu koja ne zaslužuju sudske tretmane, s obzirom da im je prvo krivično delo, da to krivično delo je možda situacionog karaktera i kada ih sklonite sa sudskog postupka, a uvedete ih u neku drugu priču tipa radnog angažovanja, pokajanja, izvinjenja, usmjeravanja na jednu tolerantnu komunikaciju, možete da stvorite jednog dobrog građanina koji u stvari napravio nešto čega se možda i kaje, a sada ne treba ga za to odmah i osuditi, već mu pružiti šansu za resocijalizaciju. Tako da mi, kažem, u ovoj godini očekujemo još, kažem, bolje rezultate u delu zaštite najugroženijih grupa stanovništva. Mi to naravno ne možemo sami, mi možemo s pomoć pre svega lokalne samouprave, koja je do sada bila, tako kažem, naš partner, odnosno dobar saradnik u realizaciji naših ideja i poslova, i takođe sa ostalim institucijama sa kojima imamo odličnu saradnju i sa kojima, bez kojih u stvari ne bi ni mogli da imamo ovako pozitivne rezultate i, kažem, jer ta interakcijska komunikacija, saradnja, razumevanje može samo da dovede do dobrih rezultata i do dobre zaštite stanovništva koje je ugroženo i koje traži našu pomoć. Upravo, da se nadovežem na to, sarađujete se i imamo, imate dobru saradnju i kada je rad sa migrantima i to je jedan deo vašeg posla. Tako je, sa IOM-om imamo odličnu saradnju i s obzirom da smo mi negde na toj migrantskoj ruti, grad Pirot jeste na migrantskoj ruti, da imamo kolektivni centar, mi moramo da vodimo računa da i ljudi koji su, znači, u migratorskom kretanju budu zaštićeni i da prosto dobiju svu zaštitu koja im pripada putem raznih potpisanih konvencija i sporazuma, a takođe i da negde naše stanovništvo pripremimo da su to ljudi koji su možda trenutno tu, koji nisu, znači, došli zbog toga što im je bilo dobro u svojim zemljama, nego već ih neka muka naterala, i da prosto mora da im se pruži određena pomoć i zaštita. I s obzirom da je naš zakon tako koncipiran, zakon o socijalnoj zaštiti, mi smo tu da pružimo svu onu pomoć iz oblasti socijalne zaštite koja je predviđena pre svega za svakog građanina ove države. Mi radimo ono što je, kažem, zakonom predviđeno, ali takođe negde smo odabrani da kao institucija učestvujemo u programu izrade kurikuluma, odnosno to su smernice koje će najbolje definisati dalje korake u radu sa migrantima, tako da, kažem, to bude na višestrano zadovoljstvo
pre svega na zadovoljstvo tih ljudi koji imaju određene velike probleme, na zadovoljstvo svih nas koji radimo sa njima i na zadovoljstvo ove naših sugrađana koje će znači, imati pravilnu sliku o tome šta su migranti, koja vrsta pomoć im se pruža, šta mora da im se pruži i tako dalje. Tako da sve to uvezano i bez takvih nekakvih akcija vi ne možete da imate pozitivne dobre rezultate. Naravno, uvek ima problema, naročito kada se bavite ovom oblašću gde nemate mnogo ponuđenih rešenja i morate sami da ih tražite, a pritom nemate veliki izbor, odnosno ponudu rešenja za probleme, a problemi se multipliciraju iz dana u dan, pa morate da budete neko ko brzo razmišljate, ko donosite odluke u trenutku, odredite akcije u trenutku, već za voditelj slučaj, profesionalci Centra za socijalni rad, ne postoji radno vreme od do, jer dešavaju se nemili događaj i popodne i uveče, u vreme praznika tada naročito, i moraju da budu spremni da reaguju u takvim situacijama. Takođe, svi voditelji slučaja, ja sam izuzetno zadovoljna da su pohađali tokom prošle godine, da smo našli mogućnosti da svi voditelji slučaja pohađaju edukacije koje su im bile potrebne, odnosno nedostajale, da svoja znanja dignu na jedan i kompetencije dignu na jedan viši nivo, jer oruđe za njihov rad jeste samo znanje i samo mogućnost da možete da rešite jedan životni problem koji verovatno druge institucije ne mogu da reše. E to možete samo ako se edukujete, ako imate znači dovoljne količine znanja, informacije i tako dalje, a jesu voditelji slučaja tokom prošle godine i pored toga što su imali puno obaveza, puno poslova, imali mogućnosti, pružena im je mogućnost da prisustvuju raznim edukacijama koje su doprinele samo kvalitetu njihovog tog profesionalnog snalaženja, znanja i uopšte bitisima.